Zbog potpunog kolapsa elektroenergetskog sistema izazvanog vremenskim nepogodama i ledenom kišom koja je srušila dalekovode u selima Knjaževačke opštine, Opštinski štab za vanredne situacije doneo je odluku o proglašenju vanrednog stanja na teritoriji svih sela u kojima je došlo do prekida u snabdevanju strujom. Agregati, voda i zdravstvena nega stići će do svakog žitelja ovih sela, kazao je predsednik opštine Milan Đokić. Situacija na teritoriji naše opštine je, mogu slobodno da kažem, katastrofalna. 20 sela nema snabdevanja električnom energijom već više od nedelju dana i ja, nažalost, nisam optimista sagledavajući situaciju na terenu i informacije iz elektrodistribucije. Plašim se da će ovaj prekid u snabdevanju električnom energijom potrajati još nekoliko dana. Ono što lokalna samouprava radi je sve ono što i može u okviru svojih mogućnosti, pa čini mi se i preko toga. Prvo i osnovno pružamo kompletnu pomoć u ljudstvu, u radnicima elektrodistribuciji. Radnici iz javno-komunalnog preduzeća Standard i još neki su na terenu zajedno sa ekipama iz elektrodistribucije i fizičkim radom pomažu ekipama montera iz elektrodistribucije da saniraju što više štete koja je nastala zbog leda na elektroenergetskom sistemu. S druge strane, sva mehanizacija koja je potrebna elektrodistribuciji, a opština Knjaževac je ima na raspolaganje, da li preko izvođača ili preko javno-komunalnog preduzeća, je stavljena na raspolaganje. Sve je to u funkciji sanacije štete na elektroenergetskom sistemu, ali čini mi se da koliko se u jednom danu popravi, da se preko noći pokvari i situacija je, najblaže rečeno, loša i projekcije su loše. Takođe, mi kao lokalna samouprava uveliko telefoniramo, kontaktiramo žitelje po selima, kreće distribucija vode za piće i preko cisterni i sa balonima. Danas je otišla medicinska ekipa sa našim vozilom ka Ponoru, Krenti i Mučibavi. Sutra još dve ekipe medicinske pomoći idu ka Buči u Zubitincu u Vlaškom polju, druga ekipa ide ka Belom potoku. Snabdevene su onim najneophodnijim lekovima kako bi mogli da onim pacijentima koji su ugroženi, koji nemaju ni telefone da mogu da pozovu zdravstvenu zaštitu, da do njih stignu i da im pruže adekvatnu zdravstvenu pomoć. Treće šta radimo je pripremamo pakete onih najneophodnijih namirnica koje bi dopremili domaćinstvima po selima, kao što su ulje, brašno, zejtin, sveće, gas, sve ono što im je neophodno da bi mogli da prežive ove teške dane bez električne energije. Svakako da im je najvažnije kada će doći električna energija, ali kao što smo rekli, tu je situacija loša i upravo zbog toga ono možda i najvažnije što radimo je obezbeđivanje agregata koje ćemo početi, ja se nadam, već od sutra popodne da distribuiramo po selima i nadamo se da će ljudi svesno i savesno, jer nemamo za svako domaćinstvo naravno agregata, ali mislim da ćemo obezbediti sutra 20 komada koje ćemo distribuirati po selima i onda je na ljudima da pravilno koriste, da može da dođe do svake kuće agregat i da na taj način makar očuvaju namirnice u zamrzivačima u smrznutom stanju, jer njima to jeste glavni problem, da sve ono što su preko leta spremili za zimske mesece i stavili u zamrzivače, sada počinje da se otapa i da propada. Lokalna samouprava koordinira aktivnosti sa Knjaževačkom elektrodistribucijom i privrednim društvom Jugoistok, ponovljeno je na sednici. Na raspolaganje su stavljeni kompletna opštinska mehanizacija i ljudstvo. U opštini je uvedeno danonoćno dežurstvo, a svi građani koji imaju problem sa snabdevanjem strujom mogu da se jave opštini na telefon 731 623.